Pomoz Bog i dobar dan, dragi gledaoci, narode Srbije, svi Srbima gde bilo u sreću, svi ljudi dobre volje. Vi ste na kanalu Srbin Info Centar, s nama je Zorica Vučković, 100% invalid iz okoline Svrljiga, tako Zorica? Selo Drajina, tako Svrljiga. Da, pomoz Bog Zorica. Također i svima vama i prvo sam se želela zahvalim svima ljudima koji su mi do sad pomogli. Završila sam kuću posle 12 godina. Da, pričat ćemo i tome, nego ja sam te pozvao zato što se desilo neka neverovatna stvar. Ti a, za ličnu kartu, da. Da, samo tri minuta. Pošto ja živim 35 godina u kuću koja sam rođena, sad koja kuća nije legalizowana i ja ne mogu produžiti ličnu kartu, pa sam kao beskućnik sam sada, pa sam se prijavila preko Centra za socijalni rad. Da, samo da objasnimo gledaocima, ti živiš sama, tvoji roditelji su nažalost umrli, to je kuća tvoja porodična, ti su protetni, invalid. To je moj otac, nije galizovao kuću. Da, samo da objasnim gledaocima, pa ću te pitati, svi su da znaju, jedno plućno krilo, nemaš jednu nogu i sad... Nemam levu nogu i plućno krilo. Da, i sad... I sad nemam ličnu kartu. E, sad ti ne daju ličnu kartu, a šta kažu, šta, kuća zato što nije legalizowana, ne mogu... Da, posle mog oca, smrtni je postupak. Na sudu se nisu sestre ozvale sve i ostavljen je postupak. A dobro je... Nisu se ozvale. Postupak. I sad ne mogu, produžim kuću, što... Ne možeš da se prijaviš na... Moj otac nije uradeo. Da, ti ne možeš, znači sad, zbog toga da se prijaviš na adresu svoje kuće, je li tako, Zorica? Da, Centar za socijalni rad me prijavio, kao privremeno dok ja ne izvadim papire za kuću, a opština mi ne može Svrljigu pomogne, to je, ne može kuća se nova legalizuje zato što na privatan posed. A to je tvoj privatan posao, zašto ne možeš? Da, nema kuća, ne postoji kuća nova, ne postojim ja, ne postoji. A 35 godina živim kuću koju i rođena sam i tu živim i eto sad, pošto kuća nije legalizowana, ja ne mogu produžiti ličnu kartu. Da, ali to je zanimljivo, sad ti opština sprečava da ti legalizuješ novu kuću na tvom imanju, tako? Da. Pošto se vodi imanje na dedu, ne vodi se na oca. Da, i zbog takvih stvari sad tebi ne dozvoljavaju da imaš ličnu kartu. E sad, a kako se snalaziš, kako uspevaš da dobiješ, na primjer... Pa daju mi ovi u poštu pare, nije problem to. Aha, daju. Ovi me upoznaju u poštu pa mi daju. Znači, ljudi dobro... Ali me svaki put pominju kad mi lična karta istekla. Zori se, istekla ti lična karta, preko znam. Da, i znači samo zato što su dobri službenici ti imaš. Da, što su dobri ljudi u poštu. Da, a zanima me, a šta, kako ide procedura, kad su ti rekli kad ćeš dobiti ličnu kartu? Pa, sad sam uplatila te uplatnice i odnela sam u SUP-u, ali oni SUP treba donese rešenje zašto se je, prijavila sam se u Centar za socijalni rad, pa posle ide na potpis pa će mi javi centar, a kada će to bude, evo, prošlo i 3 meseca. Znači, 3 meseca ne mogu da reše tebi kod 100% invalida. Da, 3 meseca ne može reše ličnu kartu. Od 21. augusta, evo, danas je septembar. Da. Inače, vi imate i narodnog poslanika tu iz Svrljiga. Da, kao ga nemamo. E, znači, on ništa nije uradio da ti pomogne. Ništa. Upoznan sa tvojim slučajem, tako. Miroslav rekao, ne može mi pomogne ništa za kuću zato što je na privatan posed. Znači on kao država, predstavnik države, ništa neće da ti uradi da ti pomogne. Ništa. Znači to je. I sad imamo vrzino kolo, državni organi prebacuju loptu jednu na drugu, a ti moraš da čekaš sve vreme, je li tako? Da, tako ispada. E sad, Srbin Info... Sredi magarca na... Da. Na drugu osobu. Srbin Info je par puta pisao tebi,
puštao priloge, ljudi su ti pomagali i sve ostalo. Jesu. Kažeš da je nova kuća završena, jel možeš da kažeš... Jeste, hvaljući Nebojši Miloševiću, preduzetniku iz Niša. On je čovjek, svaka mu čas, Bog ga blagoslovio. Šta ti je on pomogao, kako ti je on pomogao da završi? Pa, pomogao, sredio vlagu u kuću i stavio novi limirat. I sad ti možeš u novoj kući da živiš? Sad mogu, ali mi treba stvari za kuću. Da, ti ne možeš stvari. A one stvari što su bili u kuću, one se sve ubuđale od vlage. Da, da. A sa koliko para ti živiš mjesečno? Sa 28.000, 14.000, socijalnu pomoć i 9 dinara i tuđu negu 14.690 dinara. A je li još ideš 20 minuta po vodu? Idem, voda nema. Evo, živo dođe, nema voda. Vode nema. Nema kiša, nema sneg, nema ništa. 20. A i voda oslabela na česmu, mnogo je oslabela. I sad se čeka po 10-15 minuta se napuni balone, a flaše. Znači 20 minuta ideš po vodu, još 20 minuta ih puniš i onda se vratiš u 20 minuta, znači sat vremena ti treba samo da bi dobila čašu vode. Pa dobro, ja vodu kupujem za piće, ali ovo za slušanje. Jedva sam namolila, ovi mi dovezu vodu tehničku. Što je cisterna bila u Drajnac, kao poskidali su ju, rasturili su ju, pa ne može ju voze. Pa sam jedva namolila da mi dovezu tekličku vodu. Da. A, Niša, ali kako ljudi onda mogu da ti pomognu? Pa na račun. A to, on je isti račun, znači i dalje da, može. Da, na isti račun. Jel možeš da ga ponoviš za svaki slučaj? Mogu. 200, razmak 200, pa 1. 3 dvojke, 35, 602, razmak 67. Dobro, i to je to na tvoje ime, Zorica Vučković. Da, to je na moje ime lično i drva treba kupiti. Znači ti treba ti drva sad, koliko ti treba? Treba bi drva. Koliko ti treba drva, kubika? Pa ja imam oko 2,5 metra, ali mi ne znam kakva će zima bude. Sad je baš hladno, po napolje se... Ni... Baš me braziram za vodu. Dragi gledalci, eto, Zorica je, znači, bez jedne noge, bez jednog plućnog krila, ide sat vremena po vodu, ne daju i ličnu kartu. A da, baš se voda mnogo oslobila. Ako ne padne uskoro kiša, daj si imamo vodu. Eto, strašno. Suša kakva, eto. Pomognite joj ako možete sa drvima ili nečim drugim, imate, čuli ste, a i možete i vidjeti njen žiro račun, ne dozvolite, kad je već država digla ruke od Zorice, ne dozvolimo da mi kao društvo dignemo. Ništa, hvala ti Zorice, pa se čujemo i vidimo. Vazi. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našem kanalu. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.